BG, evo te, ljudi, čovjek parfem je došao na gajbu. Sedi, brate, izvoli. izvoli. Dolazi praznih ruku prvi put, izvoli. Dobro. Jel to se osjećaš na taj parfem što si... A, Je brat, to tigar? ovo je nešto još bolje, što je? Šta, koji je parfem još bolje? Da ga, brat, se okupo, jebati, presvuku, sve full. Fuš, brate, A, parfem brate, da bi kako ti ti mirisao preporučim bolje. parfem koji sam ja napravio? Brandy od Koji još nije kruške. lansiran. Brandy od kruške. Može voda. Respekt, brate, gledajte ovo, brate. Vidite šta je BG doneo, brate. Vidite ga. Dobro, A? Zarić, dobro. Da, bolo u četu za Da, našeg Zarić, brata da. BG. Ele, daj! Znači, sad treba da vidimo parfem da li valja koji mi je donao. Treba i ti da proceniš. Idi jedi tamo pile, pa ću te ja pozovem. Ne može, Čekaj, pa da, ne čana sam sa. prijatelj iz ušiju. Šta ste rekli, braćo? Rekao, ne može ona, brate, mora da pojede pa će doći. Evo tebi suškalica, brate, jedna za levo uvo. Ne mora on da vam sluša. Znači, ovo je preporuka, jel? Tako je. Pokaži ljudima. Bulgari, Tigar. pokri facu. Čekaj. Bulgari, Tigar, GG. Znači, on kaže da ovaj parfem, ono... A čekaj, koji si ti stavio? Ja sam stavio parfem koji sam ja napravio. Koji još nije lansiran. A ovo lik došao se izreklamira, buraz. Trača treba ubiti. Pa čekaj, te brat, sam si me Pa, pitao što sam normalno. stavio. Čemu hejt sad? Dobro, profi. A brate, vidite njegove brkove? Ja mislite da bih ja mogao da iznesem to? Ne. Mustaće? Mogo bi, ali Što? moraš Ne, više zato što špon, ti vidiš da u sredini nemaš brkove, brate. Bre, nemam Pa stavi, brate, ono... Može se docrta peči, pa nije, Jes, brate. nemam. Pa jedino ako će crtaš. To. A jes, moji brkovi su kritični. Što ja nemam brkove na sredini? Ali dobri su, bro. Treba će mi u subotu, brate. Čekaj ja da njušnem ovaj, brate. Vidimo unboxing. Pokaži Vidite ovo pakovanje, pusti priču, Kao, a? Bulgari bez veze. Izgleda skupo, brate, izgleda skupo. Ali kako Geme miriše? tigar. Kako miriše, to je tema. Možeš da prsneš slepče. Ali buraz, nema. Pa prsni čoveče, nije novije parfem. Gde da ga, ali njušim ga, osjetio sam da mi nije mi nešto. Ovaj parfem sad je presuo. Gde da ga stavim? Ajde, kako smo učili? Jesi ga sad Okreni presuo, dlan. majke? Presovo? Da, presuo. A da. Da li nije pomešao, brate? Da li nije tu rakija od Najče, Brandy, dakle, vidi ovako. Stav, ne, čekaj. Čekaj da ga proradim. Nije, tu je grapefruit, brate. Ja se par puta u prazu da ga proradim, brate, za početak. Okej, ajde sada, dakle, najbolje ovde. Znači, tako, Okej, sensei, ide, prškam ga, ovde. tako je. I Ja, na ove dobro dlake. se prska, široko prska. Pa skupo. Za to smo se borili. Dobro, i gdje sad? I ovde. Ali gle, ne ovako paf, daj ti pokažem, nego ovo. Šta radi lik? Ko je njega zvao pičku materiju? Okej, Ajde, slušam reakcije. čekaj. Dakle, ko Flix AVP-om je. Tako. Upravo, sad ću da, brate, onako baš se čujem. Evo, možeš odatle da osjetiš. Dobar je. brate. Brutalan je. Brutalan. Meni nije nešto. Meni je brutalan. Ja obožavam ovakve parfeme. A nećeš ga ti koristiti, lopur, da ovo je moj tigar. A? Šta? Naš. Sviđa ti se, majke ti? Brutalan. Meni nije... Vidi kako ja stavljam parfem. Šta nije? Ovako. Sad dolazi... Ono, ne ostavi parfem! To je pola anđelima, pola tebi. Joj, kako je lijep. Ja sam oduševljena. Pravi onako muški. Brate, šta sam rekao sve vreme, najbolji muški parfem. Da, jeste. Ne, nađi mi bolje. Ajde. Pa ne znam, okej, Burza, ali evo već si istrošio. No, ja ću. Mislim, već ne osjeća se. Znači, eliminisao si ceo lukčinu odavde, brate. Sa displeja. Dobar je. Ne znam, Buraz, okej mi, ali mi nije, meni je bolje i ovaj Louis Vuitton. Bolje mi Afternoon Swim. I čak mi je bolje i ovaj, brate, mi je bolje. Lik ladno uzeo, rekao za Bulgari Tigar da je okej.
Okej, respekt, ovo mi je bolje. Šta je to? Serđov, ajde Je li idemo. to EDP ili Kolon, je li? Sad ćemo vidjeti. Parfem. Ne znam šta je. Torino. A ovo si dobio za onaj rođendan. Da, ovo je... Da, od Ilma i Stanija, double Ilma i Stanija, brate. Ovo je, vidi, ovo je laganica mojito koktel. Te, bra, bolje od ovo. Puderasti mojito koktel. Pa ne znam, aj Milena ti reci. Znači, ko je bolji, puderasti mojito koktel ili ovaj? Ovo je brutalan. Ovaj, njegov. Bolji? Bolje mi je, da. Majke ti. Da. Ti se luda, brate. A jedi tu piletinu, brate. A znaš šta se dešava često? Sad se dešava da, i tako isto, većina ljudi uzme i proba parfem kao pa okej mi je i onda čuje šta žene kažu i onda kao, brate, Mene boli dupe što ona kaže, bre, druže, ja imam lovu, ne moram da mirišem. Au, brate. Šajens, pa ne nego te, bra, mislim, kao, ne znam. Okej. Donosim ja još nešto ovde, u slučaju da, Jesi ovaj skup što sam je uzeo, a? Ovo je skup, Vidio parfem kod džava. 100 evra, bato, a? ali ovo je primer parfema gde plaćaš... 100 evra parfem, bato. Okej, Ne pruskaj, bre, brate, šta ti je? to daću ti 2 evra za ovo, dobro. Pa ne. Ne, za... A dobar parfem u pičku mater. Dobar je, samo... Uraz iskreno, bolje ovo je od to. A gledao, brate, vidi jedan staru... Donesi tu tacnu, Vidi, taj Ajncer nakupila je- ovamo. Ajncer, nakupila je prašinu ova, vidi, nemam ni gornji čep, ali imam, brate, BP ugravirano, a? Da, to je tačno... Jel imaš ti Louis Vuitton. ugravirano? Pa, jok, brate. Nego šta, brate, Louis Vuitton kad ti pravi, onda dobiješ gravuru. Evo ti Ajncer, brate, sa parfemima, da ti objasni ko je tata parfema. Kelner, daj vam, da vidimo šta si ti to Da ti skupljao. objasni ko je tata parfema, brate. Ajde vidimo. Čekaj, moram da spustim malo. Ovo si skoro uzeo, ovo Milena uzela. I ja. Ti ovo uzeo. Ne, to je Milena i brutalan je. Bukvalno je A prebrutalan. znaš šta je fora s ovim parfemom, neka vide ljudi? U pitanju jeste Molekul 02. Dobro. Ovo je parfem koji ti ne možeš da osjetiš, a svi oko tebe mogu da osjete. I to je najveći problem sa njim. Znači, to su ti parfemi koji imaju samo jednu notu u sebi, nemaju ništa drugo, samo jednu Kako ti hemikalu. možeš da osjeti, a niko ne može oko tebe? Zato što se tvoj nos navikne odmah. Zato što ovaj parfem pojačava miris tvoje kože, razumeš, a ti se navikao na miris tvoje A kože. i drugi ljudi osjete. Tako je. I To pravi je album poenta. nekoliko metara. Vidi, neko razume, neko ne razume. 40% ljudi ne može da osjeti nikad ovaj parfem. To je meni brutalan parfem, dobro? Dobro, dalje. ajde da idemo dalje. Znači, ocena za ovo će biti... To je Milenin parfem. Okej. Za Milenu, realno, s obzirom da se osjeti na njoj, onda neka bude 8 od 10. Idemo dalje. Šta je ovo? Black Orchid. Tom Ford. Evo ovako. Ovo, ja mislim da ti ne osjetiš ovo nikad. Mnogo jak, Da. ali je Ovo je dobar. sve kontra svega što imaš ovde, tako da, za neke prilike kad hoćeš baš da, kako bih ti rekao, pojačaš Da svoj se pristup. čujem, da se Tako. čujem. Kad ješ luk. Okej, ajmo dalje. Što si obnovio već ovo, a? To je drugi Ocena afternoon, to za je novi Tom afternoon swing. To je novi afternoon swing. Ovaj je iz Alo, 2000... ocena za Tom Ford. Da, ocena za Tom Ford. Ocena za Tom Ford, vidi ovako, s obzirom da ga dosta ljudi ima kao i Tom Ford tobakovanik koji peči voli, to će da bude u najboljem slučaju 7. Ali okej, stvarno je umetnički parfem i parfem koji je probio brand Tom Ford 2007. godine. 7. Tako je. A ovaj je? Taj je 8. zašto je... Dobro. za Ovo Milenu. je 2020. afternoon swim. Početak 2020. A ovo je sad nov. Reformulisan, znači. Dobro, vidi ovako. Kako tebi miriše ovo? Brutal. Ne, To mi je najbolji opiši mi parfem. miris, mislim, okej, šta osjećaš kad ga prsneš? Miris. Evo, sad ću ti kažem. Te, vrat, gde si ga došao? Vrat se nije oporio od korone, nikada. Nemam pojma. Mirišem... Miriše na slatku limonadu. Jednostavan parfem miriše na slatku limonadu. Ja, vidi, mogu da cenim da se to tebi dopada zato što je, kako bih ti rekao, Sveže, lagano, brate. nenametljivo, Svež, lagano, brate, ali lagano. slatka limunada. Dobro. Vidi, ne postoji situacija gde ćeš ti loše da mirišeš kada staviš ovo. Znači, ovo može se u svakoj situaciji da bude. Okej. Tako da, što se mene tiče, ovo je 9 od 10. Double! Afternoon swim je meni najbolji od ovih, brate. Okej. Sad idemo dalje. Čak i ono... Zašto ti ovo ne tučeš? Čekaj. Taj kažu da je dobar, a? Ovo je Creed Aventus i ovo je u principu parfem koji je bio cool 2015. godine kad nije mogao da se nabavi ovde A u Srbiji. meni...
San svakog fudbalerčića. Ovaj parfem. A meni je ovaj parfem ništa spec. Miriše na aftershave. Pa ne, zašto je aftershave, nego... Aftershave Ništa od spec, ananasa brate. i vanile, što je okej, ali... Šta lik se znao, raspaka. Pa tebra, ali u svakom slučaju što se tiče ovog parfema, ovo je najisfuraniji parfem i ono što je najgore, ovaj parfem ima svoju kopiju od 50 evra, Arapi su napravili, koja duže traje od njega. Tako da, evo Koji je, za ovaj koji je, parfem... kako se zove? Da li sam plaćen za ovu reklamu, brate? Ajde, neka bude. Armaf Club de Nuit, parfemska voda od 200 ml. Žabe reklama kad niko ne razume šta si rekao, brate. Zna. Armaf, jel? Tako je, zna redovni. Zna kurac. On je, redovno. brate, tamo među Arapima. Tako da što se tiče digitalno. mene, Tamo glupost. ovo je u najboljem slučaju 5 od 10. 5 od 10. Idemo dalje. Evo, znači. E, Taj nisi znao. Ovaj nije znao. ali slušaj sad situaciju. Znači, evo sad, kako je iz mog ugla izgledalo to kad sam ti dao da mirišem. Znači, prvo ti si rekao, aj pomiriši parfem. Tebra, nisi stavio parfem ovdje. Jesam, stavio sam Ne, Juče. stavio sam na majicu, ali sam imao duks preko. Da, i to si malo stavio, ako si uopšte stavio, tako da se ništa nije ostio. Ja sam bio u fazonu Tebra, sad me lera batica, kao mi zabiberio ovim tigrom. Sad sve osjećam na tigra. kao ne. Nije meni neštovao ovaj parfem, moram ti reći iskreno. Dobro, mogu da cenim, ali ono što je činjenica jeste da, eto, reakcije su otprilike svuda kao milenina. Bilo Da, gde. okej. Tako da, zato obožavam da imam taj parfem. To diletanti, vrate, tako reaguju. Prevara, ovo je sa Profesionalci BG tablama prevaranti. Tako, ne pravo. Vidi ovako, Meteor. Ja uđem u Louis Vuitton i sad, znaš, hoću da kupim sad, da napravim celu kolekciju od njih i sad uzeo sam sve ove što volim, ovde što imaš i ti, i dođem do ovog parfema ovde. Dobro. I mirišem, pozvonu sam Tebra, miriše mi Jak je. kao... Okej je, ali miriše mi kao Dior Sauvage, to znaš šta je. Ne znam. Znam, čuo sam, ali nisam nikad... Ono najpopularniji parfum Dobro. trenutno na tržištu i tako da je maltene svaki muškarac ga ima i mirišem, kao zašto bi Tebra dao 300 evra za razvodnjeni Dior Sauvage? I u fazonu sam i sklopim ga. Zato što teram je u- razvodnjeni, nije toliko napadan. I onda kad si mi ti dao, rekao, brate, osjećam sad, dao mi ruku da pomirišem i sad tu naravno ekipa tvoja, razumeš, da celiva. Pritisak, vidi ga kako se zove, i sad mirišem i A radim još oni sa utokama ti neseš da se kurčiš, brate, pa Da, kao. brate, mora pogodim parfem iz prve. To ti pričam. I osjećam razvodnje Dior Sauvage, rekao, brate, šta je ovo? Pa mirišem na Louis Vuitton i znaš, to kad pogađaš parfem, kažeš prvo brand. Manje su šanse da oglašiš. Louis Vuitton, ti si rekao jeste. Rekao, brate, ne mirišem i na... Jel imaš Imagination ovdje? Ne, To si prodao. Dobro, nisam usluga. imao nikad. Ne, dobro, mislim, to im je najpopularniji parfem, generalno, od Louis Vuittona. I rekao, da li je Imagination? Ti kao, ne, nije Rekao, jebi ga, brate, neće mi ga duša. Mislim, dobar je parfem, ali stvarno ne bi dao nikad 300 evra za ovo. Mislim, mogu, ali, brate, ne znam, prosek tebi je strava, jel tako? Ne, dobro baš. I negde je i zaključak, jer ti kao treba da Ali to uzmeš... je fora što kad imaš love koja buraz 300 evra, ti je, razumeš, kao, razumeš, čips da si kupio. Pa, ali nešto... Ja sam ovo kupio kao čips da sam uzeo, razumeš, u Louis Vuittonu. Kao hello, potato chips. Što jeste suština parfema, i to sam pominjao u onom live-u, to ti je najjeftiniji deo luksuza, najpristupačniji luksuz, tako da zato su parfemi generalno jako bitna stvar kod svih vodnih brendova. Dobro, mislim, dobro je fora da stavim i ovde, brate, više. Mogu na bicepse da stavim. Pa dobro, brate, ti možeš. Ali vidi, nešto je generalno Zar se fora. ne stavlja na, zar nije da se ne stavlja na kožu? Ko je to rekao? To je nezdravo, bre. Ovi debili što pričaju o štitnim žlezdama i tako. Ali čoveče, ti ćeš sjebeš čoveka, bre, štitnu žlezdu ću sjebem sebi. Šta mi fali? Brate, ja 4 parfema dnevno 10 godina. Minimum. Vidi ga, znao, tačno sad, samo sam čekao da baci foru, okej, brate. Namestio sam ti. Rip soon, brate, gotovo. Šta je fora? Kada nanosiš parfem, i to svi, mislim, pogotovo muškarci, mislim, logično, ti, znači, žena, kada nanosi parfem, prvo to da razjasnimo, što ona stavi u kosu, tako? Milana, stavljaš u kosu? Ma debre, Milan, otišao u pičku mater. U svakom slučaju. Pusti bre, stani bre, nećemo sad detaljno, jedan live ćemo bre detaljno mi o parfema, nemamo sad vremena o parfema. Ocena za Meteor. Daj da ocenimo ove što imamo i da... 6 od 10, okej. Onda ćemo jedan dan da napravimo bre, target. Opa. Eto, brate, ne, zato što nemaš pa da ga razbiješ. Zato što ga nemaš ti, da ga nemam ni ja, jel? Ali posle imam... Meteorit šuri, brate, baš je dobar. Evo vidiš, ali vidiš, to ti je fora kod parfema što je skoro subjektivno. Tebi je recimo on strava, meni je on baš definicija proseka, ja u tebi recimo... Koliko si dao? 6 od 10. U najboljem slučaju. Victoria's Secret, dobro, ovo je Milenino. To se ne osjeća. Misliš, možda je moj.
Victoria's Secret. Imam ja tajne. Ne moraju svi da znaju. Da njušem ja, daj da njušem, taj nisam ni... Mnogo bolje može. Ovo je, recimo, kako se zove njena sestra? Jebi ga, Milena je odrasla ko sirotinja, tako ne možeš da očekuješ njem mnogo. Kako se zove sestra? Ljubica. Ljubica, za Ljubicu. Sledeći poklon. Što je Ljubica sirotinja, šta? Pa ne, nego... Ljubica ostala sirotinja, kao. Ne. Strašno koji si ti trovačio, realno. Ljudi, zove se čovjeka da mi otruje ženu i njenu i zaovu, brate, šta mi dođe, ono, svastika. Ocena za Victoria's Secret 4 od 10. 4-10. Za Milenu. Evo, Milena, Ok, velike, evo. šta je ovo, smo ocenili? Ovo nismo, Serđov, nismo Serđov. Ajde i Milan da završimo. Šta je ovo, brate? Ovo je VSL neki. Ne, brate, samo da vidim da li je to taj. Ovo, brate, baš neko na žvake neke miriš. Ovo je moj omiljeni ženski parfem. Znači, kada bi svaka žena nosila ovaj parfem, populacija stonks. Brate, ono... Populacija bi skočila na svetu maksimalno. Varo bi ženu na svakom čošku. A znaš šta je zanimljivo s ovim parfemom? Ovo je jedini ženski parfem koji ima note od muškog parfema. Znaš kao, malo je... Može bre, miriše bre kao bre bubble gum neki. Dobro, šta kažeš za VSL ovaj? 10 od 10. 10 od 10, majke. Double je za Milenu, ako je to... Okej, Ako je birala, ako nije dobila na poklon. Victoria's Secret je evo. Dobro. Dobro, Serđov. Evo ovako. Serđov je baš dobar, brate. Uf. Ovo je realno njihov najbolji parfem. Trenutno u ponudi. Čovjek došli i potrošio mi pola parfema. Lik je degen. Debra, imaš... Ali dobro miriše. Da. Ja, ostao mi na jeziku. Ovo je parfem koji miriše kao koktel, nikad ne možeš da pogrešiš s ovim parfemom, iskreno 9,5 od 10. Što mi je 10? Fali mu zato što malo ga je dala Ilma, jel? Strašno, koji si ti trovač. Ljudi, čujte šta priča je lik. 10 je hvala Ilma i hvala Stanija. Seri, došli, brate, ovi digitalci. Aj taman da čujemo, brate, šta ti misliš, brate, o ovom parfemu. Što sam stavio? Dođi njuši. Ćao, Viktor. Što tako, brate, sablasno prilaziš, koji ti kurac, brate? Tako završava po gradu, tako se upoznaju u gradu, brate. Ajde, daj, ispljuvamo, treba da njušaš, brate. Dobro, ćao. A si ga prosto Treba da njuš. Ovako, da. I šta treba ti kažem? Pa je dobro ili loš? Meni onako. Ništa ne osjećam. Da ti zapušem nos. Šta ste išvrkali pre ovoga? Ti zapušem nos, brate. Pa alergija, da, ali bukvalno ne osjećam ni ono, tlaki. Šta ti kažeš? Dobri. Pa, meni je okej, onako. Ništa, baš je slab. Daj nešto Gde je slab, druže? Cela soba, daj ti si da je odvaljeno od alergije, dajte. Da, ja imam Ušto alergije. deformacije. Dobro, Dalje, Ostajemo. radim ovde, ometate nas, brate, koji vam je kurac? sledeći. Realno, Bleu de Chanel, je li ovo parfemska oda? Ovo je... Eau de parfum, nije parfum de to Eau de toilette. Šta pričali, brate? Oda parfum. Šta ćete vi, bre? Aha, ajde. Dakle, ovo je najbolji muški parfem svih vremena. Sad, čekaj, stani. Ovaj parfem je brand, pošto je toliko popularan i toliko se dobro prodaje, ovaj brand, Bulgari, je uzeo formulu... Bulgari. Sve šakarijama, daj. Brate, realno, šta lik radi, brate, u pola... Džabe GT3 RS! Okej, ajmo da. Slušaj, ovaj parfem je uzeo i sve najbolje note iz ovog parfema, pojačao, a sve sranje note iz ovog parfema, koliko ih ima, ne mnogo. Pričaš za ovaj parfem? Tako. Ti si, brate, idem kod parfemičara, boli me kurac. Ne, a čekaj, stani bre, ti hoćeš da kažeš da je ovaj parfem pojačao i poboljšao ovaj parfem. Tako je, Daj da pogledaš? nešto, zato što... Evo,